Ajde! Ajde, Jurina! Živka! Dakle, Vivi da je sve
Lična karta autora. Ime i prezime. Milovan Vitezović. Zanimanje. Nosilac dedinog sata sa lancem. Spoljašnost. Svetačka. Duševnost. Đavolja. Ponašanje. Detinesto. Omiljeno doba dana. 5 do 12. Dan, mesec i godišnje doba. Matursko doba, mesec knjige i sudnji dan. Da li si kad mene voljela, hej, Suada, da li si kad mene voljela, Suada, da li si kad mene voljela, hej, Suada, da li si kad mene voljela. Imam ideju, hajde da se slikamo! Dragi maturanti, poštovane kolege i roditelji, završena je još jedna školska godina i još jedna generacija učenika naše škole napušta zauvek školske klupe. Njihove pobjede i porazi odlaze u arhivu zajedno sa starim razrednim dnevnicima, a oni odlaze dalje, u život. Draga deco, kažem deco, mada ste vi sada odrasli ljudi, akademski građani, na vašem daljem životnom putu koji kao između sile i haridbe vodi između dobra i zla, istine i laži, sreće i nesreće, svetla i tame, ljubavi i mržnje, ja vam u ime svih nas, vaših profesora, želim da odaberete onaj pravi put i da njime koračate uspešno. U razredu nas je bilo 18 đaka, 9 devojčica, Marijana i 5 dečaka. U 9 spomenara tih 5 dečaka je Marijani ispisalo na posljednjoj strani. Maki, Marijana, ko te voli više od mene, nek još jedan list okrene. Ko te voli više od mene, nek još jedan list okrene, ali listova nema više, ja te volim ponajviše. Ko te voli više od mene, nek još jedan list okrene, ali listova nema više, ja te volim ponajviše. Ima jedno vreme ludo, van mogućih kalendara, kada čudno čak i dišeš, kriješ tajne i začudo jednom sedneš i zapišeš srcem preko spomenara. Kada se bez sna prevrćeš u krevetu, znaj da ja bezbrižno spavam. Ima jedno vreme ludo, kad svet shvataš kao šalu, moćno vreme kad se voli i kad misli i problemi, sve što srce dubodoli, kažeš prvom spomenaru. Vreme radi za mene, ti rasteš. Ludo jedno vreme ima, kao negde čak sa Hvara, kad sunčane imaš snove, kad su leta preko zima, ti sve slikaš niz listove čudne svetske spomenara. Nemoj reći da si pocrvenela na idejnoj osnovi. Posle dođe vreme drugo, neminovno kad se stari, kad sve želiš da se vrati onom setom divnom tugom. Treba samo prelistati to što pamte spomenari. Veliš, vidjet ćemo se jednog lepog dana. Odlično. Onda tog lepog dana, tačno u podne, ispod sunčanog časovnika. Ko te
voli više od mene, nek još jedan list okrene, ali listova nema više, ja te volim ponajviše, ko te voli više od mene, nek još jedan list okrene, ali listova nema više, ja te volim ponajviše. Bili smo razrezana đačka torba, za nas se kuvala čorba, sa 1000 začina na 10.000 načina. Ma šta uradili nam, nošno nam se pozna pre nego što se dozna. Kraj nam je bio tesan i tesne školske klupe, a posle školskih zvona za nas preobesne za mangupe bila je uska i vasiona. Gde bi se pojavili, san smo slavili, svetom se bavili, takvim ga pravili. Sebe svesni, vični pesmi, unebesni okom kresni, mi smo se zbivali i dokazivali. Uz događaje svetske mi smo se zbivali i dok smo svetske domaće prepisivali, mi smo se starali da nešto bude smešno. Profesorima odgovarali pogrešno, a oni nas pogrešno ocenjivali. Ipak, najdraže ostaju kerefeke. Kad neko tresne šta mu po volji i smeh se zagrgolji poput planinske reke. Društvo, ajde da se igramo različno. Baš da Čapko bude profesor. Jao šta nam je uradio od škole, mama. Mama, jao šta nam je uradio od škole on. Promenio je, okrenuo je, napravio neki gadan spoj. Jao šta nam je uradio od škole on. Vidiš šta mi je uradio od knjige, mama. Mama, Vidiš šta mi je uradio od knjige on. jao, Dopisao je, doštampao, nerazumljiv mi je novi ton. Vidiš šta mi je uradio od knjige on. sram ga bilo. Vidi šta su nam uradili od škole, mama. Mama, vidi šta su nam uradili od školice. Promenili je, pokrenuli je, sada više nije dobra mamince. Vidi šta su nam uradili od školice. Ide profesor. Sedi! Jaco! Nije ovo modni salon Jaco! Izvini, profesore, čarapa, šta je? Titina tamo, molim vas. Recite mi koji je redar odeljenja. A ti si Lidija, fino, reci mi, molim te, koji je odsutan. Odsutan je Gavrilović Olivera, Gavrilović Danijela, dalje. Radovanović Dejan, Radovanović Dejan. Vanja Trgović, Vanja Trgović, dalje. Kimša Petković, Opet Slava, Kimsa, sedi dole. Dalje, Lidija, dalje. ostali su na času. Danas ćemo malo... Profesore! Šta je opet Lidija, stanje? Profesore, vi ste rekli prošle srede da danas učimo novo. Možda sam rekao, ali ponekao, sedi dole. Sedi. Danas ćemo malo propitivati. Ja ću vam lepo postavljati pitanja, a vi ćete mi odgovarati. Da li se slažete? Ne. Slažete se, fino. Prvo pitanje glasi, gde je živeo Napoleon? Znam ja. Pusti ruke! Ko bude digao ruku, neću ga pitati da... Pusti ruke kad kažem! Ivana! Gde je
živeo Napoleon, Ivana? Pa profesore, Napoleon je živeo. Znam, Ivana, da život put... Znam, ali gde je? Reci mi, gde je život i ti? Živeo je u Bonaparte. Ivana, sedi dole, evo ti je. Kakvi ste to, kakvi? Evo Ivana, evo ti cacka, ali na sledeći put da naučiš, jel jasno? Jasno. Sada ćemo nešto... Sada ćemo nešto Aj sadu! Zorc, jeli, Zorc? Danas ćemo nešto o Louvru. Naravno da znam, ajde Lidija, reci, Lidija. Profesore, nije Louvre nego Louvre. Pa rekao sam Louvre. Eto vidi da sam rekao Louvre. Profesore, Louvre, vr. Pa da ja znam šta sam rekao, bogati. Himsa! Himsa, ajde slušaj. Himsa! Jesi čuo pitanje, Himsa? Nisam, profesor. Pa naravno da nisi kad spavaš. Šta je to Louvre, Himsa?